I sada ćemo malo pričati o zdravlju. Kada pričamo o zdravlju, obično mislite na zdravu ishranu, obično mislite na neke vežbe. Sada ćemo vas iznenaditi. Pričamo o maderoterapiji. Svi vi, 99% vas, pretpostavljam da sada razmišlja o anticelulit masažama. Ali vidjet ćete da maderoterapija koja je hit kada je celulit u pitanju ne koristi samo anticelulit masaži, nego ima mnogo više pozitivnih namena za naš organizam. Maderoterapija centar je jedini centar u ex-Jugoslaviji koji ima prvi odobren program za rad od strane države i to je razlog što smo mi iz Maderoterapije centra pozvali Ivana Mitrovića, direktora i predavača. Dobar dan, Ivane. Dobar dan. Pa da malo pričamo o maderoterapiji. Ja rekoh, sve žene odmah pomisle na celulit. Međutim... Da, uglavnom se pomisli prvo na celulit, zašto se tako primio kod nas, da kažem, ali ja prvo više volim da ne budem direktor. Ja sam viši fizioterapeut i glavni predavač. I to je najbitnije, neko ko zna svoj posao. Tako je, to je bitnije od direktorskih nekih pozicija koje su meni generalno ih ne volim. Tako da maderoterapija zapravo je ono što je uglavnom kod nas na ovim prostorima Balkana malo, da kažemo, pogrešno shvaćena. Zapravo malo je samo skrenula sa puta. Nije anticelulit masaža. Prvenstveno, Južnoamerikanke nemaju toliki problem sa celulitom. Gde je maderoterapija nastala u Kolumbiji krajem 90-ih. One su više problem sa opadanjem tonusa kože, odnosno sa, da kažemo, starenjem kože i opadanjem od strane sile gravitacije. Opadala im je tonus, da kažemo, kvalitet kože. Smislili body sculpting metodu, drve, odnosno maderoterapiju, i podizale svoj tonus kože, pomlađivali kožu i tako je nastala maderoterapija tada. Normalno, da kažem, primetili su istraživanjima dok su radili da poboljšava kvalitet kože, podiže tonus, onda zatim zateže kožu, poboljša cirkulaciju, limfni sistem, ubrzava i na kraju normalno sve to odlaze brže masne ćelije i celulit ćelije kao posljedica svega toga. Oni su naravno osmislili i maderoterapiju kojim isto podižu lice, izrazne linije lica i mi smo osmislili ove godine i objavili nakon nekoliko mjeseci istraživanja. Osmislili smo svojih 7-8 elemenata. Znači nisu ovoga puta iz Kolumbije, nego su iz Srbije. Da, svaka čast. To je terapeutska maderoterapija koju je naš tim osmislio. Mi smo elemente patentirali i na Beogradskom sajmu 14. oktobra smo to objavili zvanično kao novi metod primjene drveta u terapijske i estetske svrhe. Ja moram da kažem da ste vi zaista ne samo u medijima u Srbiji, nego i u čitavom regionu osoba koja je uvek kompetentna da priča o maderoterapiji i nekako kada otvorimo ove društvene mreže, ja zaista imam strah kada vidim koliko osoba se sve bavi maderoterapijom. Ljudi nisu upoznati koliko problema zdravstvenih mogu nestručne osobe da nam naprave. A imam utisak da danas posle 2 časa boravka kod nekog na maderoterapiji neko kupio klage i počne da radi taj posao. Pa da, nažalost ovo je Balkan, pa se ovdje sve, da kažemo, primjelo na taj neki, da kažemo, pogrešan način da može svako da se bavi time. Naravno da može i treba svako da se bavi time ko želi, ko voli to. Ali mora mnogo škole da prođe. Mora, da. To je ono što je najveći problem. Ljudi uzmu danas, već sutra misle da sve znaju i onda preko krenu da držu predavanje o tome. Svaki treći salon drži neke obuke s sertifikatom koji je validan samo u Kopirnici koja ga je, da kažemo, ištampala. Mi smo se potrudili papirološki, da ne sad kad bih počeo da pričam koliko je papirologije vremena potrebno, vi kada dajete prvi element nekome u ruke, vi morate da mu date novi termičku obradu drveta, onda poreklo tog drveta, zatim kako se pravi to drvo, kako se steriliše, kako se dezinfikuje između dve masaže. Milion papira nama država tražila, bismo dobili odobren program. Prvo, drvo u sebi sadrži dosta termita i bakterija koje ljudi ne znaju. Onda kad nekom date tek tako element u ruke bez ikakve papirologije, vi njemu dajete praktično možda i dinamiku ruke. Da, i na sve to postoji objave da trudne žene smeju da se masiraju u maderoterapiji. Na sve to postoji objave da može svako da se masira. Nisam to nešto sad ja izmislio. Ljudi nekad mene, posebno konkurencija ponekad, koja ja želim sve najbolje uvek i nikad nikom ništa loše neću reći, ali neke stvari medicina stoji kao medicinska nauka, stoji kao zabrana da ne mogu da se masiraju osobe koje su trudne, koje su porodilje, zato što vi kada dajete nekome da pije to mleko, vi bubrezi ne mogu sve da odrade, on izlazi iz drugog
stanja. Izlazeći iz drugog stanja organizam, vi mu još dodatno dajete da obrađuje, pored izlaska iz drugog stanja i obrađuje te vaše ćelije koje vi izbacujete dodatno maderoterapijom ili bilo kojom drugom vrstom masaže. Sve masaže su zabranjene, ne samo maderoterapija. Mi se samo vodimo onim što medicina kaže i tako nastupamo. Pošto nemamo puno vremena, veliki broj ljudi koji radi ostavlja podlive po telu i kažu da je to normalno. Šta vi kažete? Ne, nikako nije normalno. Zapravo maderoterapija i nije izmišljena samo da bi to bila efikasna metoda, već da bi terapeut utrošio manje energije tokom rada. To je zapravo jedna od njenih važnih stvari. Zato postoje, da kažemo, tačno određeni principi rada, kako se radi, koliko osoba mora da ima znanja, struke, iskustva da bi mogla time da se bavi. Podlivi nisu nikako deo, ona ne treba da bude s podlivima, ona se koristi, mi ove elemente koristimo i u relaks masaži, u sportskoj masaži. Zamislite da masirate dlakavog muškarca rukama. To je katastrofa i za ulje, i za njegove dlake, i za vaše dlanove. Vi možda radite relaks masažu elementima, možda radite anticelulitu, možda radite svaku masažu, isto kao što biste radili rukom. Samo treba da imate osjećaj, znanje, iskustvo i pre svega školu završenu za tako nešto. To ne može da se uradi na nekoj edukaciji koja traje jedan dan, da vam neko zapravo samo proda njegove elemente koje ko zna da je nabavio. Prvo, to su lakirani elementi, to je ono prvo protiv čega se ja borim. Kada se vi masirate drvetom, treba da masirate drvetom, a ne lakom. To onda lak terapija, to je hemija. Zatim elementi kako su nalakirani, drvo, živi prirodni materijal izbija, krene da oksidira i vi možete nekom praktičnu alergiju i osip da napravite na koži, ne znajući baš iz tog razloga jer vam je neko dao elemente bez papirologije u ruke. Kad idete kod nekog stručnjaka, potražite pravog, ono koji je završio školu za to. Ivane, hvala puno što ste bili gost Nedeljnog popodneva.